Bez plaća od drugih emisija jača, znaš da Ogi je faca i tačka. Show, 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 svi za sto, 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 tebe palimo, idemo. To je show, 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 svi ga gledamo, legna show, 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 here we go, here we go. Dobro večer svima, dobrodošli. Još malo je ostalo do kraja ove sezone, 11. po redu, još samo dve epizode, ajde kažemo potencijalno možda još neka, ali ajde dve. Večeras, ljudi o kojima ste pričali, pisali, gledali ste i glasali za njih, živeli njihove živote, završio se taj spektakl koji je privukao ogromnu pažnju enormno velikog dela publike, to je bila Zadruga 2. Molim vas aplauz za pet prvoplasiranih iz Zadruge 2. S moje desne strane pobednica Luna Đoganić, čestitam ti zvanično, nisam stigao ono veče. Tebi bilo... sve oprošteno. Hvala ti, Luna, hvala ti. Jer bod kad je krenulo, kad Dušica proglasila, krenuo haos, ludilo, naravno. Dakle nisam ni hteo da uskače. Hvala ti, svakako. Kako se osjećaš drugačije? Ja sam kao muma bez glave, mi veruješ. Što? Ja po ceo dan, ja sam toliko imam obavez da ne znam gde se nalazim, nemam vremena ni za šta. I toliko sam sva sluđena i kažem ti komu bez glave, znači bukvalno da ne stižem ni da odgovaram nikom ni na poruke, ni sa kim ni da se vidim, ništa. Eto, jedino sa Savom sam uspala jutros nešto na kratko, jer je došao bukvalno ispred moje zgrade da se vidi sa mnom. Tako da, ali odlično se osjećam, uživam u ovome i definitivno je ovo nešto što ne može da ide sa opiše rečima. Eto. Divno, bravo, mesto broj. Mesto broj dva, Marko Miljković, pored Lune. Sam si rekao negdje u trenutku, možda neočekivano, s druge strane, opet očekivano. Ti si bio vrlo iznenađen. Da, ja sam bio jako iznenađen. Što se mene tiče, uopšte nisam očekivao. Mislim, ne uopšte, nego jednostavno, pretpostavio sam možda tu četvrto, peto, šesto, sedmo, osmo, deveto, deseto. Pa, dobro. Tako sam mislio. Pretpostavio sam zato što sam tu negde bio sve vreme. Znam da sam pokazao ljudima, bez obzira kako sam tamo pričao, znam da sam pokazao ljudima da su ljudi to morali da prepoznaju, da nije to bila slika kakvi su videli ljudi tamo u Zadruzi. Znam, svestan sam toga. I jednostavno, očekivao sam bolje mesto nego što sam u Zadruzi 1 bio. Ali baš drugo, to sam se iznenadio. I kad sam izašao napolje, kad sam video koliku podršku tek imam, to mi tek sludilo mozak. Tako da još uvijek gledam šta i kako. Koji si bio u Zadruzi 1? 14. Dobar skok. 14, da. Svaka čast, mesto broj 2. Pričat ćemo, naravno. Stanija, mesto broj 3, kako vidi, sveli smo kao po plasmanu. A ne, stvarno je bilo puna noć iznenađenja, bar ta finale, mi smo pričali, ja sam lično očekivao negde tri dame, Aleksandru, Lunu i Staniju, ja negde, u prve tri, Marka tu, evo možda četvrtog. Negde sam očekivala treće mesto, mislila sam da će tu biti Luna, Aleksandra i ja. S obzirom koliko sam se dala, očekivala sam treće mesto jer one su imale već priču koju su vrtele, eto, Luna njenu, Aleksandra svoju. Negde tu znači prvo, drugo, treće, ali očekivala sam treće. Kad smo ostali nas troje, kad je Aleksandra napustila, mislila sam se, ok, bolje da ja sad izađem, da sam bila druga, mislim da bi mi najteže palo, ili prva ili treća. Tako da sam prezadovoljna sa trećim mestom, prezadovoljna sam svojim plasmanom, s obzirom da ovaj put nisam ulazila da se takmičim po svaku cenu da osvojim prvo mesto, ne kao ranije što mi je bila potreba, nego više onako da učestvujem i da izađem što neoštećenija. I uspjela sam u tome, što bez nekih velikih skandala. Ti si ušao u studiju i za tobom je ušao Marko Marković, je li on sad stalno s tobom svuda ili je došao da te vidi?
Jeste se vidjeli od kada si Dora? Bila je svima žurka pa ste se vidjeli. Da, bila sam kod mojih da provedem taj prvi dan sa porodicom. Sinoć smo se sreli pred žurku i evo danas smo bili ceo dan zajedno. Je li ljubav cveta? Pa sve u najboljim redu. Sve u najboljim. Dobro, pričat ćemo o svim stvarima nešto kasnije. Aleksandra, dobro večer i tebi. Čestitam ti. Četvrto mesto isto jako visok plasman, jako dobar. Ja sam evo rekao, očekivao da ćeš biti tu negde još malo, da li koje mesto gore, ali dobro. Iskreno, ja sam očekivala neko mesto više, ali s obzirom na to da sam ja bila diskvalifikovana takmičarka i da mi je televizija pružila tu šansu da se vratim, ja sam zadovoljna kako god da sam prošla. Ja i posjedujem taj takmičarski duh i jesam tog takmičarskog duha. Jesam tog takmičarskog duha i volim uvek da sam među prvima. Ne volim da kupim, zaista ne volim, ali s obzirom na okolnosti zaista sam zadovoljna. Dobro, da li si svjesna da jedan detalj sa te finalne večere je postao viralan? Da, na Instagramu je to hit. Da, kada David odlazi na skuteru i viče Ani, čekaj me. Ne, čekat ću te. Ne, čekat ću na kao važi, ono kaže da čekam. I mene je tako čekao. A stvarno je bilo simpatično. Sjajnih 6 sekundi. Svesna si, ili si gledala to sad na internetu? Iskreno, jesam gledala si i meni je jako smiješno. Ja sam se jako radovala kad je, evo sad mogu otvoreno. Normalno. Kada je on izašao, ja sam bila najsrećnija na svijetu. Mogla sam da budem 11. Ali meni je bilo puno srce samo da on izađe pre mene. Zato što zaista... I to dotle je dogurao, po mom mišljenju, nije zaslužio. On ništa nije zaslužio, jer on dečko, ne znam, on je jedno veliko moje razočarenje, ne želim u njemu, ali nije zaslužio. I onda Maki je bila tako, meni kao Aleksandar, nemoj da se raduješ, kontroliš i se spusti se. A ja sam bila u fazonu top, ja bi skakala sreća, ja sam bila kao neka, otišla samo da ga isprotim. Tako da, srećan mu put. I redni broj 5, Majo, čestitam ti. Najveće iznenađenje od prilike, čini mi se. Tako da, dobro ljudi. Da, veliko iznenađenje i za mene. Iskreno nisam očekivala peto mesto s obzirom da sam bila sve vreme solo i da sam neko ko je novo u svemu ovome. Tako da, zaista sam prijatno iznenađena i što imam toliku podršku. Šta misliš, čime si pridobila simpatije publike? Pa mislim da je Šerpa presudila ovom plasmanu i isto tako što sam bila iskrena i što sam svima rekla u lice zaista što mislim i što nemam dlake na jeziku, tako da narod je to prepoznao i procenio da treba... Jesi gledao ti taj snimak Šerpe sad? I kako, jel te sad kad to gledaš nervira ili ti je smešno? Nerviram. Bilo me par dana blam, rekao, jel moguće, evo te, da me ovo sačekalo u zadruzi. Bilo me par dana u zadruzi blam, ali sad me baš briga, tako da ono, generalno... Gledam to kao jedan jako smešan. Jeste, ono je isto kao i stilma nekog trenutak, da. Ali dobro, vi ste rekli... Ali gledam da ne puštam od dela kada sam dobio šamar od Marijane, pa ono bilo ovako, pa gore. Ne puštam, nego puštam onaj klip bez šamara, to mi je jako interesantno. Jer, boga mi, kad vidim taj šamar, onako stisnem zube. Da, da. To baš, to je, ne znam, to je bljak. Dobro, ali lepo ste stvari rekli, vaš dvoje kad ste stajali u tom finalu, da ćete sve ružno zaboraviti što je bilo, se zaboravi kada se završi zadruga. Da, ja sam apsolutno spreman da zaboravim, što se tiče svih učesnika, da zaboravim sve ružne stvari, ali uslov je da se te stvari ne ponavljaju na polju, da ne postoje peckalice, da nema provokacija, da nema... Evo, sad je krenula s provokacijama Šerpa, znaš kao. Ali nije. Šalim se, Majo, šta ti opustite? Ne slažiš, naravno, da sve što je ružno... Ne, ja se šalim sad se šalim. Naravno, uopšte nisi aludirala na mene, nego Šerpa kao Šerpa, naravno. Šerpa kao klip. Kad ukucaš taj na YouTube-u Šerpa, to vratno prvo izađe. Pa tako je. Pa da, to je klip je hit. Znači, ja sam pregledala, jedno 10 puta za redom sam puštala. Ma naravno da treba da se zaboravi sve što je ružno. Tako da, eto, sa moje strane neće biti peckalica, nadam se da neće ni sa njegove, tako da, to je to. Sad smo svi drugovi, kad sve to prođe. E, naravno, pre nego što krenemo i dalje, imamo naravno naše sponzore koje moramo pozdraviti. S nama čitao ove sezone, imamo neke nove sponzore. Tijana, dobroveče i tebi. Dobroveče, dragi gosti, čestitam vam. Hvala. Čudno je videti vas sad bez pratnje, može da se priča sa vama, normalno. Možete s telefonima. Možda gledalci ne znaju, pa da. Hashtag Aleksandar Subotić. Da, krenemo sa našim dragim sponsorima koji su sad i u julu sa nama, kada inače sezone ne treba, mi
trajimo bez prestanka. Ukoliko želite da izgledate kao Ognjen, tu je Eva i Kiki. I ovog puta spremio nešto super za naše dragi goste, pobednike. Tu je i Refix, više od vode. Svima se svidelo to kad ste bili ovde. Elektroliti, minerali, potpuno prirodni napitak za hidrataciju organizma. Ukoliko ste umorni, neispavani, kao što se sad pretpostavljam, bez šećera, bez konzervansa. Tako je, stevija. Tako je, tu je i nastavljamo u zdravom duhu, tu je i Synergy vitamin C, 1000 miligrama sa produženim dejstvom. Ja sam Mislim već da je probito. U obliku kapsule. Jeste, da, kao tableticu neka, ja sam već popio. Tako da sam sad miran. O da, možete vi, pa to uvijek dobro. Ukoliko nekome treba neka nekretnina, znam da je Luna već obezbedila sebi, ali nekome od vas, tu je City Expert, ekspert za nekretnine i jedina agencija koja ne naplaćuje proviziju ni kupcima, ni zakupcima. Online možete da pogledate stanove, lokale, sve kako izgleda i da zakažete razgledanje sa njihovim agentima. Tu je i Galenika i Ekoderm, ukoliko idete na more ili ste radili neke tetovaže, sa mirisom kokosa ovog puta, a Belvi Travel, pobednik prošle emisije, Vladimir Pakaški. Obavezno gledajte njihov Instagram i njihov sajt ukoliko ne znate gde ćete da putujete. A mislim da je Luna dobila putovanje. Ja nisam iskontala da sam dobila. Sad imaš za tebe, sad ću kažem, Belvi Travel, ti ćeš otići ovih dana kod njih. Imaju za tebe kao pobednicu poseban poklon. 7 dana Egipta u hotelu gdje smo mi bili. Znači da idemo u Egipta? Sheraton Bay Ludilo hotel. Znači 5 zvezdice za 2 osobe, 7 dana Hvala, ultra divno. Mega. Hvala, divno. Otićiš do njih da se dogovorite sve. Tako, imamo i novog sponzora, to je French Box. Mislim da se nalazi ispred tebe. Da. Tako je, pogledajte na njihovom sajtu ili na njihovom Instagram profilu. Parfem, sve što treba. Kozmetika, nakit. Parfem, sve francusko. Da. Proverite njihovom Instagram profilu, fenomenalna stvarčica. Imaš, ja mislim, kozmetiku i neki nakit. I nakit i sve i to daću posled našim damama. Mobile outfittersi, svi imamo probleme sa telefonima. A ukoliko želite da vam bude otporan na sve, pa čak i, evo, pokaži kako to izgleda. Ljudi, jeste vidjeli ovo čudo, jeste vidjeli ovo viškodne? Zaštita potpuna. O, znači ovo je normalan telefon. Dobro. Vidio. Zaštite možda baciš. Ništa mu nije. 100% zaštite, evo probaj, ako misliš da lažem, udari slobodno. Udari, i to ja. 100%. Slobodno, slobodno. Čak sam i ja stavila i radi. Ljudi stvarno radi. Evo i Tijana je stavila stvarno čudo jedno. Evo, otićite vi, daćemo vam priliku pa i vi da zaštitite. Vratno se vi nervirate u prijatnom životu. Uzmeš telefon, baciš, ne ispadneti i tako dalje. Prošetaš, vratiš se, sve u redu. Hollywood Land, otvoreni i zatvoreni akvapark. Mislim da ste snimali... Kako je bilo na snimanju? Predobro je bilo. Vidjet ćete večeras. Velika tobogana i sjajne sale za proslove. Tu je i afrička šljiva ovog puta u kapima, ja mislim. Jeste. I sve smo rekli. I smo rekli, Ekoder naš, jesmo. Jesmo, kako ne. Sve full. Tako je. Dobro, dragi gosti, prema što krenemo s pričom, imamo jedan simpatičan klip. Ovo je realnost, vi ste bili dugo zatvoreni, ste ćemo pričati o tome. Ali evo, znate kakve su naše svadbe, ono, luda kuća. I znate ono kad traži da se pomeri, preparkira auto. Molim, tako je nastao i neke pesme. Ovo je živa istina, ja ne znam kako smo došli do ovog snimka. Zove se Boban BMW. Molim vas da vidimo. BMW, Boban 1, da se pomeri, došla policija. Boban 1, da se pomeri BMW. Polju stoju. Šta kažete, kako? Evo, Luna, malo vode, dobijemo i pol čaše staklene. E, ljudi, pre što krenemo s prvom igrom koja se zove Odgovara ili da malo popričam s vama, je vam čudan osjećaj sad kad ste izašli? Čudan je u smislu da nema više bubica, nema kamera, tako da konačno mogu slobodno da pričam, ali stalno se nešto ustežem. Da, i konačno mogu da uživam. To znači da si foliran. Dobro, faliran to kao. Šalim se, mora naravno na televiziji malo da se pazi. Šalim se. Da, samo u tom smislu da konačno neko ko si rasterađen uđeš u svoje kupatilo čisto. Onako možeš da slobodno šetaš bos po stanu. Sve te stvari nedostaju. Da jedeš tako god poželiš.
Da, sve to mi je nedostajalo. Uzmiš telefon da se uključiš na Instagram, da komuniciraš sa svojim ljudima. Koliko ste poruka sačekala? Mnogo, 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 mnogo. Da, zaista pozdravljam sve ljude koji mi pišu i da znaju da bukvalno okačim post i onda čitam kojim ne mogu da ulazim u poruke, da odgovaram pojedinačno jer to je previše. Znači, koliko god ima devojaka u mom timu, ne možemo da odgovorimo svima. Tako da, hvala svima koji su bili uz mene, koji su glasali i koji me podržavaju godinama u nas. Aleksandra? Ja nisam rasterećena, ja sam tek sad postala opterećena. Čime? Iskreno, Ogljena i ja. Ja sam bila mnogo odmornija u zadruzi. I nekako sad kad pogledam na tu zadrugu, tamo jeste se bilo tako monotono i tako dalje, ali nije bilo toliko naporno. Ja ne mogu da postignem da se čujem sa dobrim delom svojih prijatelja. Moji prijatelji sa kojima se ja ne čujem ili im se ne javim u tom trenutku, oni se naljute na mene. Ne mogu nigde da stignem da odem gde bi ja htjela da odem, dan mi je previše kratak. Zaista ne mogu da postignem. Od prilike ja kada bi se vidjela sa nekim, to je 12:01, sad tim ljudima je to kasno, meni je to normalno, ja sam navikla da je program do 5-6 ujutru. Ja sam onako, hoćem u 3, može u 3, što se mene lično tiče. Mislim, ne treba tako, ali u 3 ja sam i dalje budna. Sedim kući, gledam onaj televizor, ne znam šta ću sama sa sobom, ko blesava. Da. Ja sve kao zovem nekako. Jer bar ugasiš svetlo kad hoćeš da spavaš. E, to je jedino, ali stvarno sam preopterećena i preumorna sam i treba mi godišnji odmor od mojih 3 dana boravka napolju. Dobro. Ja bi se vratila na odmor. Pa kad ješ na odmor? Sutra. Sutra? Da. Pa lepo, boga mi. Dobro. Jedva čekam. Je li to neka skrivena lokacija ili... Ti znaš koja je lokacija. Pa rekla si mi, ali zato ne znam da li se... Ali iskrivena, neko ostane iskrivena, molim. Dobro, naravno, pa ne, okej. Majo, šta je tebi najčudnije od kada si izašao? Ma, slažem se potpuno sa Aleksandrom. Ja definitivno nemam toliko slobodnog vremena. Dan mi je puno obaveza i uveče zaista imam probleme sa spavanjem. Uopšte ne mogu da zaspim pre 4-5. I onda sam bukvalno na telefonu, provodim vreme sa dragim ljudima, ali ne toliko dovoljno koliko imam obaveza. Čuj, 4-5, ja sam jutro slegla u 9 ujutro. U 7 sam držala live na Instagramu. Ja nisam legla 2 dana. Ja uopšte, baš imam dana. Problem sa nesanicom, navikla sam se tamo na zadrugu. Pa dobro, jeste, ono je kao neki jet lag, došli ste i smo po drugom sveta, realno. I sve nešto brzo, svi negdje jure, žure, ja ne znam gdje će ti ljudi polako, sačekaj, da se vidjela semafor na ulici, kako to izgleda čudno, semafor, na primjer kola, ljudi, da. Da, radno. Užas, užas, ja ne znam šta je ovo. Luna, ja, isto, ti stan te sačeka, da. To je dobra stvar. Mislim, stiga ako veraš da uopšte da uživam u njemu. Znači, samo dođem da spavam i to ne spavam. Legnem i gledam oko u plafon. Tako da, ja definitivno imam previše obaveza. Znači, sutra već putujem, idem u Makedoniju i snijem tu svoju prvu pesmu. Danas sam bila na času, već prvom za pevanje, tako da... I kako je bio? Pa imala sam ogromnu tremu, ali hvala Bogu, žena, neću još da otkrivam koja mi pomaže, to je toliko draga i divna i onako ima neku energiju da me smirila i imala je neke čak i vežbice kako prvo, kako da opustim svoj glas. Vikala sam po celom, u stanu mi bio čas, vikala sam ko ludača neka taksi, taksi, to je neka fora kao kad treba da opustiš glas. Vičeš kao da na sred ulice zoveš taksi, kao da opustiš glas, kao da ne pevaš. I tako kao te neke glase žice su opušte. Nisam ja iskreno skontala baš kako treba, ali sam vikala taksi, taksi. I tako mi je ceo dan prošao u tome i sutra to već putujem, tako da onda sam sad vikend... A kad ti završava čas dole red, ono, automobila? Da, da, da. Za vikend već i sve snima se i spotovi, sve. Znači, mene sve čekalo. Ja samo sam trebala da izađem. Tako da ja stvarno nemam vremena ošla da razmišljam. Ni o čemu. Non stop sam negde nešto se dešava. Telefon, ne javljam se nikome. Znači, non stop me neko zove. Haos, glava me boli od telefona. Ali uživam u svemu tome i ne dozvoljam da mi to bilo šta poremeti. Da. Marko? Pa, što se mene tiče, ja jesam delimično kao muva bez glave izašao iz zadruge 1. Ali u zadruzi 2 sam znao šta me čeka kad budem izašao. I nekih 10 dana pre izlaska sam se pripremao i organizovao sebi što se tiče svog posla i što se tiče svega i što se tiče... Pričao sam i tamo u zadruzi Luni vezano za auto, tako da to sam sve skockao. Danas sam imao nekoliko tih sastanaka da rešim to. Generalno nisam, ne udaram previše u zid. Znači, sve znam šta sam planirao, znam šta radim. Vratio sam se lagano u taj spoljni svet. Sutra mi stižu ta dva, u taj jedan ću da kupim ta dva. To je sve pod konac. Trenutno, sve onako kako sam, zašto sam bio zamišljen jedno 10 dana pre kraja, ovo je bio razlog. Tako da sad sve nekako ide pod konac i to je to. Da li si došao iskušenje da pustiš Luni poruku? Ja sam pustio sinoć Luni poruku posle emisije.
zato što sam u emisiji najavio datum kad bi trebalo da se vidimo. I da, pa što da ne kažem i kažem iskreno kako je bilo. Rekao sam joj sinoć da hoću da porazgovaramo kao ljudi 14.7. kada je nama 6 meseci veze, eto da popričamo lepo o svemu kao ljudi, bez kamera, bez ljudi, bez ikoga, u 4 oka. I ona je potvrdila to i rekla je sinoć da hoće, posle svega da razgovaramo. I tako da smo se dogovorili za datum, a za lokaciju ćemo još vidjeti. Dobro, prema što krenemo, ajde pitam, jer ovo sad isto nacija čeka da vas pita. Marko, rekao si se pokajao zbog nekih reči, da ti nju i dalje voliš, citiram naslov. Bili su neke sad, ne znam, bilo je, da, izvini, moram to da demantujem nešto. Želim bebu, kao navodno sam tako nešto pričao i slično. Želim da mi rodi decu, itd. Da li to znamo da nisi rekao? Pa to verovatno, da, verovatno gledaoci... Ja nisam došao u taj stadion. Gledalci to žele. Ja nisam došao još uvek u taj stadion i verovatno ljudi koji su pomno pratili Zadrugu znaju da ja to ne bih rekao. Ali ja eto da demantujem danas, ne znam, glupo mi je ono na Instagramu kao ovo je laž. Ali sad ti pitanem, ja sad sve stvari pretvorim. Jel imaš i dalje emocije prema Luni? Da. Naravno da imam. Luna? Molim. Da li ti dalje imaš emocije prema njemu? Naravno da imam. Ne može to tako da nestane koliko je prošlo 2 dana. Naravno, da imam emociju. Koliko ste vi sve se bili zajedno? Znači, još malo 6 meseci. Da, 5,5. Dobro. Okej. Da li postoji šansa posle tog 14. Evo, sada bi još 2 kratka pitanja. Nema šanse da se vidite pre 14. Pa Ognjene... A Marko je zakazao datu. Ali ljudi, zašto se meni ne veruje kad se vidi da evidentno skoro sve budem u pravu? Ja tačno znam u kakvom se psihičkom stanju ona nalazi. Ja tačno znam u kakvom se psihičkom stanju ja nalazim. Kakvom se ja psihičkom stanju? Šta god, kakvu god odluku mi doneli vezanu za nas dvoje, znači neće biti ispravna ako budemo pričali danas, sutra, preko sutra, nego tek. Znači, mora da prođe taj neki period adaptiranja napolju, mora da prođe da se stvari stišaju. Ja stvarno razumem to i znam kako to funkcioniše. Znači, jednostavno treba da mi se veruje. Eto, ja nisam spreman. Možda bi ja bio spremniji, ja bi možda već sutra preko sutra mogao da pričam, ali njoj treba bar do nedelje. Kako znaš? Znam 100%. Ali ti ideš i u Skoplje? Da, ja putujem. Ne, nego mi nije jasno što je otkrivao ovo što je datum, kada ćemo da pričamo. Zato što sam sinoć slučajno u emisiji da pitala me žena i ja nekako nisam mogao da ćutim, nego mi jezik tako priča i otišao na 14.7. Jedna žena me navela na tu priču. Da, i onda sam osjetio potrebu da treba to njoj da kažem. Onda mi je rekla da to nije čula, a verovatno je čula. Nisam čula, bila sam na žurci. E, tako da smo to... rekli jednom drugom ovako. Ajde, ako sad već novinari prate, gde će biti taj sastanak 14.7. Ili da ozvučimo taj prostor. Bićeš obavešten, pošto ti ja poručam. Ja ću samo da sedim i ništa. Što se mene tiče, verovatno... Svojim rečima da ispričam šta je bilo. Verovatno će mnogi dobiti pogrešnu lokaciju. Čisto neka jurnu svi tamo, a mi ćemo na drugu stranu. Zato će biti u nekom, na kojoj mračnoj prostoriji. Znači da... sad u ovom uvodu, da postoji šansa da se pomirite? Ja to nisam rekla. Pitam vas ja. A nije ni on. Mi smo rekli da ćemo da razgovaramo. Ja sam pričao sinoć u emisiji da trebamo da pričamo na temu raskida ili pomirenja sad. Vi ste sad u nekom vakum? Ne bih to nazvao vakum. Ne bih to nazvao. Pa nisu, pošto ili u raskidu ili u pomirenju, znači niste zajedno, nego ste nekom stand-by. Mi smo raskinuli. Mi smo raskinuli. Znači, da li će biti potvrda raskida ili poništenje raskida i obnavljanje veze? Tako je. A možda i neko prijateljstvo, u stvari. Što ne bi bilo lošo. Znaš kao, postanemo najbolji drugari. Pa, vidi, ja mislim, šta vi izaberete, to je to, ali mislim da je to... Izabrat ćemo najbolje, sigurno. Tako da... Dobro. Moram se aplauz za ove ljude, da podržimo taj 14.7. pa da se najbolje rješenje pronađe. Tako je.